Hvala lepo. Doreče svima. Prvo da čestitam Crvenoj zvezdi na pobedi i svom dragom prijatelju i kolegi Slaviši Stojanoviću i svakako da i Slaviši Crvenoj zvezdi želim da osvoje titulu. Što se nas tiče, mogu samo da čestitam svojim igračima na onome što su večeras prikazali. Videli ste smo probali na dva načina. U prvom delu nekim presingom čoveka, a u drugom delu drugog poluvremena u sistemu 4-3-3. Međutim, to nije bilo dovoljno da večeras uradimo nešto više, osim da po meni časno izgubimo. Mi se okrećemo ovim trima utakmicama koje nam slede i znamo naše, moramo da skupimo što više bodova da bismo ostali u Superligi. Ne znam šta su za vas očekivani i šta neočekivani. Hoćete mi pomognuti? Ne znam, gledam samo svoja posla i za razliku od nekih, bolje da ih ne imenujem, okrećem se onome. Došao sam u fudbalski klub Rad pre 7 kola sa zadatkom ako mogu da podignem ekipu i da ostanem u ligi. Imamo još realne šanse. Pošteno znam da mi igramo, borimo se, to smo i večeras pokazali. Dajemo sve od sebe i nadamo se da će neka viša sila fudbalska ili bilo koja da nas na kraju nagradi za naš pošten odnos. Sve ostalo me niti zanima, niti bi imalo smisla da komentarišem. Ej, gospodin Slaviša, gospodin Darijan Nedeljković je počeo da bude pravi novinar kad sam ja bio trener Obilića. I uvijek je znao da mi postavi pravo pitanje i da me čačne. Ne samo tebe. Gospodin Slaviša Stojanović je, a odgovorit ću, primjer svim trenerima u Srbiji kako treba da se ponaša trener, a to što je on izdržao, malo ko bi izdržao na ovom mestu koliko je bilo problema. I Bog će da ga nagradi da osvoji titul, ja mu to iskreno želim. A primjer je zbog toga što on nikad nije izgovorio ovo što ću ja sada kažem, kao odgovor na vaše pitanje, ili neke slične stvari. Znači, uvek okrenut svom timu, svojim problemima i uvek svaka lepa reč za kolege. Nisam, šta je rekao? Ko je rekao? Marko. Koji Marko? Kraljević Marko? Nikolić. Šta je rekao? Sa kojom svetlom tradicijom rada? Gde je on bio? Gde je on radio? I ostavio budućnost rada ovakvu da ja sad vadim, sad da ne kažem šta, srpski, da vadim rad. I oni, oni koji su vodili rad, ostavili su ljudima koji su u radu i koji su mene doveli da se mi borimo ovako, da spašavamo i klub i tim ispadanja. Ćelavi, Prepotenko koji je na klupi Partizana, bolje da gleda svoja posla. Upropastio je Partizan. Jesenas je imao ekipu koja je bar ravna Zvezdi i Partizanu. Bio je peti na tabeli. Da postoji iole ozbiljna trenerska organizacija, gospodine Nedeljković, kad ste mi pitali da vam kažem, a ne trenerski sindikat koji bi morao da postoji, njemu bi uzeli dozvolu za rad. Jer ako dobro pratite, a vi pratite dobro i vaše kolege, od kad je počela ovo prvenstvo, ja još nisam bio u radu, on napada sudije, preti sudijama, preti delegatu u Nišu, on se bavi svim i svačim, samo se ne bavi svojim poslom. Koliko je on uspešan u Partizanu, to neka ljudi u Partizanu dobro znaju, to mene zanima. Ali neka se ostavi i Steve Mojsilovića i komentarisanja. Jer rezultati njegovog rada i oni koji su sa njim vodili klub su doveli rad ovde. A ja sam sad došao da spašavam taj isti rad. A to što on pokušava pre utakmice da mi navuče na glavu probleme, ja mu zato sad ovako odgovaram. Ničim izazvana prepotencija, jer to je jedna prevara trenerska i za toga stojim. Bolje neka spusti nos u zemlju i neka gleda svoje posla. Mene nek se ostavi, a drugi kako god hoće.